Prije samog ovog jebenog klipa i od najpopularnijeg serijala na mojem kanalu, ne znam ja što da želio samo da vam ovo kažem. Sretna nova 2017. godina, iako već nije, ja ću ovo objaviti večeras, a ona je tek sutra nova godina, ali ja tad neću klip snimiti jer mi je mrsko.